odmah link će biti u deskripciji. To je ovo neku pesmicu, ali slušam. Ne znam uopšte da li vidimo splet. Pentikon. Kako je to? Vidimo kao se kod nekog namskog šla. Ovo vi znate li. Možemo sad da slušamo jedan. Ćao. Sada idemo u ja to došlo. Možemo napraviti možda zapravo koša iz pakova. Napiši ko i to je ispak. Ali izgleda jedan, nazovete pojem Bojka, zove Bojka, to njegova. Eto, vidite se mnogo dobro, mnogo se stavio sam u cilj. A, ok, teško je to. Vidite, evo je. Molim se, kod me na 7 da kada si šeta, go, da, zatvori vrata svog stana. Vidite, ne znam da židam, ja sam... A, pusti, pizda. Ljudi, uvijek vam puštaju pesmu, energiju nisam. Lepšu skidao video jer mislim se... Evo ga, skidalo se! Samo vidim da se... Pa da se skidao se! Čeo se... Samo kraj da vrlo to slušam. Samo gasi to dok snima. Neko ne rade. Kako stali. Uvijek ovaj video što sam mojim što nisam objavio. Kako je bilo se, nije mi lepo ispao. Čekali smo 20 minuta sam snimao. Da, ili da skinemo video. Lampa, traži.